džaba glasa 3 miliona, džaba vi dobijete 2 miliona glasova, neko dođe 5.000 ili 3.000, ljudi se skupi, upadnu i kažu mi smo sa vlast. Mi smo vlast. A bojim se, pored ovih povređenih policajaca, da ćemo imati i oštećene objekata, da ćemo imati tek štetu epidemiološku. I da smo samo otežali posao lekarima. I da oni koji nas napadaju, što smo išli na izbore i što smo imali stranačke sastanke, rade pet puta sada goru stvar. A pod napadima što smo mi to uradili.